Добър ден, предръжи! Добър ден, Енаде! Нови ден, нова среща или нова неделя пред нама, а još една неделя за нама. Неделя пуна неизвестности, дали смо подписали, нисмо подписали, ali u svakom slučaju nismo načisto sa time, ali znamo da naš predsjednik ima najveću prostatu na Balkanu, a i šire. Kada stane pored 250 ljudi, on ima najveću prostatu. Bilo bi lepo da on ima najbolji, najveći onaj ukras muški, što krase, ona dva svedoka. To bi nam trebalo od jednog vladara jedne ozbiljne države, ali eto, nama se zadesio sa sićušnim ukrasima, a sa velikom prostatom. Kaži mi tvoj komentar na taj, pa ne mogu reći šokantan, ali jednostavno taj događaj, eto, neka tako bude. Dobro, znaš šta, ja bih gledao taj, da krenem sada malo da razdužim, malo šire. Meni, ja sam već tebi pričao, ti si me čak jednom i zamolio da to kažem ovako i na radiju, ali ja sam zaboravio. Ali ja bih rekao, na primjer, nekih par primjera, kad mi čujemo nešto na televiziji kada se objavi i onda ajde da ti padne na pamet da to analiziraš. Jer obično ovdje narod nešto čuje, ono je reklo, plasla je, razumeš, vetar nosi, šta je rečeno, zaboravili smo za tri dana. Ali ajde pazi da nekad komentarišemo, ja bih to rekao na dva primjera. Naprimjer, mene je jedno od najšokantnijih u zadnje dve godine bilo, ja pratim, odem uveče na internet i uvek imam jednu stranicu da kaže naslovne strane za sutrada. I onda vidiš naslovnu stranu Danasa, Nove, onda Kurira, Informera, Alo, Politike, Večernjih novosti, pogledaš sve naslovne strane i to ti je najbolje ovako po meni informacija šta su ovi sve stavili na naslovne strane. I tu, kažem ti, ima naročito kod ovih Vučićevih tabloida bisera nad biserima. I to je, da ne veruješ šta to može da se napravi. Baš pre neki dan je bila naslovna strana u Alo, preko cele strane, neki tip onako gadno izgleda, oni mu oči zamaglili i kaže, klao celu noć devojku pa je onda silom. To je, pazi, bilo preko cele naslovne strane. Ali sada meni je ostalo kao biser nad biserima da je Informer, pazi sada, najčitaniji list, tako kažu Informer, znači da se masa ljudi informiše odavde. Ja vidim po autobusima, stvarno ima ljudi koji to nose i čitaju. I bila je velika slika Đilasa, tada lopova, a sada gospodina, sa nekim iskrivljenom facom, oni to nađu i piše preko cele strane, Đilas pravi vakcine koji od ljudi pravi zombi. Tako piše naslov. E sada uzmimo da ti to analiziraš. I onda kažeš sam sebi, znači šta radi Đilas, on pravi vakcine. Kako pravi vakcine, čoveče? Znači u nekom podrumu on pravi vakcine. Dobro. A šta te vakcine rade? Te vakcine prave zombije od ljudi. Znači filmove imamo, ovi su zombiji, oni što idu u ulici, ne znaju gde su. Pa onda se ti pitaš kako sad, kome će onda daje vakcine, onda verovatno on kupi ljude ovako, tebe i mene uvati na ulicu, pa nas ubaci u neki ulaz, pa nam daju oni vakcinu i mi postanemo zombi. Tako zaključiš, mislim, taj naslov o čemu se radi. I onda pomisliš kome ta priča ide da neko može pravi vakcine za zombije i da to je, znači, za ljude koeficijenta inteligencije ispod 40, znači za idiote, a izgleda da su ti u većini u ovoj zemlji. Onda sljedeći put, drugi put sam ti pričao da čuveni naš nacionalista Vojvoda Bokan, razumeš, koji nam tumači sve što treba ovde i koji je postao, ja ne znam iz kojih razloga, neverovatno servilan ovome Vučiću gore nego Ana Brnabić, on je objasnio, ako se sećaš, zašto je naš predsjednik rekao neću da idem u Tiranu, jer tamo dolaze samo Lendovi, što je najzanimljivije. Tu je prvi put ovaj rekao istinu. On je rekao da tamo dolazi gomila ljudi koji samo dođe da uzme dnevnice, ne radi ništa, samo lupa Kenja tamo u krug
ništa, nikakva se odluka ne donese, ništa se ne urade, samo se skupe i raziđu se. To je rekao Vučić i bio je u pravu. I onda sutradan on kaže, on posle dva dana ide onako ko đak prvak sa torbom na na leđima u školu i ode u Tiran. I onda nailazi Bokan da nam objasni. I on objasni nama da je on namerno to njima rekao da ne ide, pa onda kad je on došao, on je njih zaprepastio i iznenadio i oni su se svi tu iznenadili i rekli otkud on ovde i on je tu njih prešao. Pazi, prešao i sve ih je pobedio i oni su ostali u bolu svog poraza, a on je tu veliki pobednik. I sad se ja pitam, bato moj, za koga je ta priča? Za koga je ta priča? O čemu se radi? On je jedno večer popio malo više, što mu se često dešava, i onda je zvao ove što snimaju i onako pijan rekao, sad da me snimate. Oni naravno ne sme niko da pisne, donesu on kameru, on u vidno pijanom stanju izbaci ono sranje što je pomislio. I onda sutra ujutru njega zove gospodin Hill i kaže mu, Aco svinjo, što si se napio pa lupetaš na televiziji, pa ovaj kaže, izvini, eto, teško mi, i on kaže, ajde, ajde, lepo to, ali ti preko sutra lepo da dođeš tamo u Tiranu, da se lepo obučeš, kravata, odelo, nemoj da te nema. I on naravno dođe. I onda sada, sad uzimam u tim pričama, pazi, koje ne treba analizirati. Evo ti od jutra, sad idemo na svežu, najnoviju vest, pa to je da je on u emisiji kod Jovane Jeremić i onda, pazi, opet gledaš na to, mi smo jedina zemlja na svetu, ja ti to garantujem, pazi, jedina zemlja na svetu gde predsjednik države ide da gostuje u emisiji koja je dno dna, znači dno dna, tabloidno dno dna, gde se pojavljuju prostitutke koje reklamiraju svoje usluge, odnosno starlete, gde ova polugola i poluluda dolazi voditeljka, gde se sprave spletke, to je u redu, pazi, tih programa takvih, znači tabloznih, to imaš svuda, znači je strada, šta radi, ko je koga švaleriso se, da li je Milo je iz Mionice predvideo da će da bude smak sveta, to je taj program, ali na taj program da dođe predsjednik države, to se nigde ne dešava. Nigde osim nas, ovde kod nas. I sad on je jutro, znači to ti je sveža vest, ajde ne znam kada će da nam se ovo objavi, imao misao ovu. Zašto? Sada pitanje je zašto partizanovi navijači skandiraju Vučiću pederu, ali to postaje sad aktuelno jer su ovi Partizan prošao tamo za košarku, odlično igraju i sada puna hala, 20.000 ljudi Vučiću pederu. I pazi sad njegovo objašnjenje. Oni viču Vučić, to je od jutros, oni viču Vučiću pederu zato što Partizan ne plaća porez državu. Pazi, sad ti citiram njegovo. Znači, zašto se viče Vučiću pederu na tim stadionima? Zato što košarkaški klub Partizan ne plaća porez državu. I sad ti možeš da zamisliš onog tipičnog partizanovog nekog navijača koji ima 20 i neku godinu, koji nosi onaj šal, zaluđen je za grobare, ide na sve te utakmice, samo o grobarima misli, onda ide i sad viče Vučiću pederu zato što njegov klub ne plaća porez. On nema pojma ni šta je porez. On nema pojma ni šta njegov klub plaća i ne plaća, on gleda one tamo crnce, gleda kad će da padne koš, mrzi Zvezdu, voli Partizan, kakve veze on ima sa porezom i sa tim stvarima. I znači, hoću da ti kažem da mi na dnevnom nivou od ovog predsjednika slušamo takve budalaštine, evo što ti navede, ali ovo će brzo da se zaboravi, da on kaže ja sam taj koji ne može da ne piša koliko veše 14 sati i da se ne pomera sa stolice. To mu je, znači, on je po tome poznat čovjek. Dobro, ajde, jes. Pa to su strašne budalaštine, mi živimo bre neku u nekom svetu, neverovatno. I kad to sve slušaš, slušaš izjave ovih političara, stvarno lako da odletiš. Živimo bre u nekom neverovatnim vremenima. Samo da sabereš ta lupetanja. I s druge strane,
ovaj, stvarno, ajde, mi smo to govorili, evo ovaj jutros bio kod te ovaj, Jovane, kod nje je bio predno par nedelja, pre dva dana je bio gost, ne znam, na prvoj, pre četiri dana bio, ne znam, na RTS-u, pa čoveče, bre, pa stvarno samo što iz konzervana izlazi, pa dosta je. Pa njemu kad sabereš koliko nam je puta bio gost na televiziji, to imaš, na primjer, da, da mu se sad to sve snimi, ja verujem da tu imaš tri nedelje ovako, 24 sata od ujutru do uveče da ga gledaš. Sva šta je sve rekao. A ja ti ponavljam, Blažen, ova što ispusti svoju plemenitu dušu, kraljica moja, ovaj, Jelisaveta, kako smo je na srpskom zvali, a ti si me stalno zezo da ona, ne znam, neki je tamo krvnik ili ne znam šta, ona se za 70 godina svoje vladavine četiri puta, pazi, za 70 godina četiri puta se ovaj vanredno javila svom narodu ovaj u zemlji i inostranstvu i svojim kolonijama četiri puta za 70 godina. I ima jednom godišnje, ima da nam čestita Božić. I ona lepo dođe i čestita nam i da smo srećni i mi i porodice i da čuvamo mir u svetu i da pazimo na svoje porodice i da se lepo ponašamo, ona to lepo upakuje, onako babica i sve lepo ispriča jednom godišnje pet minuta. A ti ovo slušaš, pazi, on, znači, za jedan dan se više pojavi na ekranima nego ova za 70 godina ovaj, svoje vladali. Znači, mi živimo u jednom ludilu. I na kraju, ajde sada ovog dela, pa ti kaži, jesam ja poludeo, smo mi svi poludeli ili niko nije lud. Ali ja, da sad kažem nešto, pa da napravim, kako bi ti rekao, ljubomor na ove naše slušaoce i tebe, koju sam ja imao situaciju u Australiji. Zamisli sad ovo, ja sam tamo živeo skoro 30 godina, tamo sam radio, tamo sam imao neki biznis, plaćao poreze, lečio se, išao u samoposluge, troje dete školovo, znači bio građanin, onako duboko uvučen u to društvo, to mi je bila država. Ja u mojoj državi Viktoriji u kojoj sam radio, ja nisam znao ko je premijer. Nisam znao je. Ja nisam znao ni jednog ministra, pa. Ni jednog ministra nisam znao. Te parlamente, to sam znao samo da postoji. Zamisli u Australiji, oni su imali na najmanje gledanom kanalu, to je drugi kanal državne televizije, najmanje gledan, od šest ovih kanala, free to air, oni su najmanje gledani. Oni su bili, stavili nešto zove se parliament time, kao kod nas ovo iz skupštine ove prenose, i oni su posle par meseci to i ukinuli, jer to niko nije gledao. To niko nije gledao, njima je rejting tu bio tako bedan da su oni sklonili to iz parlamenta. I znači možeš da zamisliš sada da ja živim u državi i radim sve, a da o politici ništa ne znam. Tu je meni, da izmeniš, provalio moj sin koji ima na primjer 15-16 godina imao, i on provali da ja, da pita me ko je premijer, i ja kažem, ja nisam siguran, jedno pamtim od ranije, razumeš? I on meni kaže, pa dobro tate, nije te sramota da živiš u državi, ne znaš ko je premijer, pa me pita onda, e, znaš nekog ministra? Ja se onako zamislim i setio sam se jednog koji je bio u novinama i imao šlaveraciju sa sekretaricom, pazi, i onda su ga bombardovali jedno 3-4 dana, pa sam ga zapamtio. Tamo to, ta politika nikog ne zanima. Nikog. Ne možda odeš u kafanu, u pub, popiješ 3-4 piva s ljudima, odmah krene neki sport, jebi ga, da se tupi ili neka lova, neke švalerske priče, ko je šta uradio i tako dalje. O politici niko ništa ne zna. Ovi moji Srbi, isti koji ja, kad pričam s njima, oni nemaju pojma koji ja, bre, ovaj, mi znamo ovdje i koji je Vučić i Dačić i Žilas i šta ko radi, a tamo gdje živimo ne znamo ništa. I zašto ti ja sad pričam ovu priču? Zamisli sad ti, Nenade, zamisli da si ti sada u istom položaju u kom sam ja bio u Australiji i da ti sad neko u taksiju kaže, e, vidi šta je rekla juče Ana Brnabić, a ti ga pogledaš i kažeš ko je ta Ana Brnabić. Ne znaš je, ko što ja nisam znao. Znači, ne znaš za Vučića, ne znaš za Brnović, ne znaš za ove, onog Ćelavog iz Novog Sada, jer ga ne znaš ni za Obradovića, ni za šta ne znaš je.
jednostavno to ne pratiš. Kao što ti ne znaš sada, na primjer, ko igra u ABA i ligi, ne znaš, ne pratiš. I zamisli onda, na primjer, koji bi ti ovdje u Srbiji lepši život imao. Kako bi lepše živeo da te ljude ne znaš, da ne gledaš. Da ovog žlavalog ne mora da gledaš na televiziji svaki dan. Da ne vidiš onu lezbejku koja je prolupala totalno, da dođe da Kenja ne zna tri rečenice da sabere. Ona neki premijer, ona ne zna da govori, čovjek. Ne zna to. Ili da gledaš onoga iz Novog Sada, ćelovog činga, vidiš ba to, odmah ti je jasno da je to kriminalac nad kriminalcima. Koza Nostra. I zamisli da ti njih ne znaš. Da to ne pratiš. Da ne znaš ništa o tome. Kako bi tebi lepši život bio? Bez stresa, bez ičega. Gledaš Zvezdu, Partizan, vidiš da ima neka klopa, gdje nema. Pogledaš malo sporta, živiš jedan život normalan, a zbog ovih ludaka, pazi, koji su oko nas, imaš taj stres i gledaš sva ta sranja. Evo i mi svaki put diskutujemo o toj grupi ludaka, totalnih ludaka. Tamo opet ti kažem, evo, ova Jerema, kao što ova Jovana, na primjer, ima taj program nedeljom, isto tako, to je znači kopija, ovo što mi imamo i kvizovi i intervjui, sve je ovdje kopija sa zapada, to mi tako kopiramo zato što smo takvi, take su nam i benzinske pumpe sada kao i njihove, tako nam je sve i filmovi na njihove liče. I onda i te, kažem ti, te emisije nedeljom pre podne najgledanije, isto su koji ovdje, znači dođe neka malo zgodnija, samo ne ovako porno izgleda, nego onako fino shodna voditeljka, i obično dođe neki muškarac koji je duhovit, kao na primjer Kesić, i oni sad vode taj program. I sad na tom programu najglavnija je tema Hollywood, na primjer. Da li se tamo neko švaleriše, da li je neko dobio vanbračno dete, nije, jel ima i troje, četvoro, petero poznatih Australijanaca, Nicole Kidman, ne znam, Mel Gibson iz Hollywooda, i to je jako bitno. Onda druga stvar, sport, neki tamo, da li se povredio, da li nije, šta će da bude, neće, ovo, ono, držaj, ne daj. Onda pecanje, na primjer, je popularno, neki tip se tamo javlja šta je bilo i tako dalje. I ti imaš program taj koji je onako živahan, dobar, neki pevač došao tamo, ima neku svoju pesmu i on ispriča neku svoju švaleraciju i tako dalje. Ti političari tamo ne mogu da se nikako probiju, pazi, jer su nepopularni, niko ih neće, obaraju rejting. I to njih iz prostog razloga novčanog, jer je tamo bog dolar, i sada ako ti političari prave pare, oni će da ih stavljaju. Ako ih niko ne jebava, onda neće. I pošto tamo niko njih ne jebava, njih nema. Ali ovdje imaš kontra slučaj, da svi ti mediji žive od kasice prasice, razumeš, Vučića. I koliko on plati, oni toliko žive. Sutra da Vučić ukine donacije, oni bi se svi ugasili za jedan dan. Oni koštaju 50 dinara primjerak, oni sa prodajom svoje novine, oni ne mogu da pokriju troškove štampe i papira, a ne nešto drugo, nego država ih plaća da budu servis reklamni, kao što je komunist bio u svoje vreme kod druga Tita, sad ti ovdje Alo ili Kuri. I zato mi imamo tu ludost da oni sad ne prave ono što narod bi gledao, nego ono zašto su plaći. I ovi im kažu, objavite to i to i to, oni dobiju ujutro spisak stvari koje trebaju da objave i oni to objavaju. I evo, da ti kažem, pošto sam ovako zanesen ovo ispričao, kažem ti, ja imam utisak da mi živimo u jednom ludilu, totalnom ludilu, gdje predsjednik ne piša, gdje nam je premijerka otkačila totalno, opozicija razbijena, totalno razbijena, ne zna se ni gdje su, ni kuću, ova crkva naša najrazbijenija od kad postoji, i mi živimo u jednom potpuno ludilu. I na to da nadodam, ajde, pošto obično ja kad s tobom trebam da imam ovaj razgovor, pročitam na brzinu novine da pokupim nešto da se uvatim. Evo, meni je bila od jutros najzanimljivija vez da se na ovom TikToku ili negde pojavila situacija kada mlad čovjek ovdje plaća kafanski račun od 120.000 dinara. 120.000 dinara plaća račun. I sad to kad vidiš, tu su komentari stvarno veliki, da ovdje imaš tih ovi što voze Lamborghinija,
i Maseratija i zajebavaju narod okolo i ovog što plaća račun od 120.000, pa kod mene ovdje imaš jednu pekaru, dođeš u 7 uveča, ako prolaziš, vidjet ćeš red od 150 ljudi, zato što od 7 sati se hleb i kifle prodaju u pola cene. I onda dođu oni penzioneri, naprave red da ne vidiš, onako kad prolaziš koli šta je ovo, ja prvi put kad sam vidio, prolazim u ulici red, pazi red, onako, ajde, da te ne lažem, 30 metara. I pošto je to sad neobičajeno baš u ovim vremenima, da vidimo čemu se radi, znači čekaju, sad je 10 do 7, oni čekaju 7 da kiflu koja je bila 50 dinara sad plate 25. A ovaj sa Lamborghinijom platio 120.000 račun u bar. Pa ti sad vidi. Eto, toliko za što sam ovako mi palo na pamet da ti kažem o ovom pišanju i nepišanju našeg predsjednika. Znaš šta, sve je to zanimljivo, ali ono što je meni najzanimljivije, prvo da kažem, mi se nismo bavili ovih dana ovim protestima, to nisi pratio ti, ja ne mogu nisam u Beogradu, pitanje je da li bi išao zapravo da gledam. To sve, bilo je nekoliko protesta, da li je to dao rezultati ili nije, najverovatnije nije, ali ono što mene u cijeloj ovoj situaciji, recimo, brine, to je apatija. Jedno, narod sve to gleda, ljudi to gledaju i niko se ne pita to što si ti sad nama rekao, sve to sad služi više za neku sprdnju nego za ozbiljnu analizu. Se niko ne bavi, kako da kažem, ozbiljno time što se događa, prosto narod to samo gleda, klima aminuje, valjda je postalo normalno da eto, pošto predsjednik plaća penzionerima iz svog džepa, ne znam, on zida puteve, on je se zidao hram Svetog Save, on je hirotonisao Svetog Savu, on je verovatno, kako se zove, podučavao vladiku Nikolaja Velimirovića, ne bi me zapogirao da se zidao u Petru Jaršiju, u svakom slučaju, valjda to sad narod nekako prihvata normalnim, da eto, pošto on ima sve, onda ima, ne znam, prostatu i bešiku koju može da blokira na 16 sati i da je on rekorder u sedenju na jednom mjestu od 16 sati nepomeranja, valjda da dokaže da je bolji od svih onih koje je postavio u skupštinu, znači onih starlesti i već tih polu nekih pismenih likova. To je po meni najveći problem, što jednostavno tu ljudi posmatraju potpuno apatično i potpuno bezvoljno i potpuno nekako klimaju samo glavom i ne vide da je to zapravo problem u cijeloj priči. Nekako, da li smo mi sad u ovom trenutku potpuno se predali sudbini i prosto sad čekamo da nas spasu, ne znam ko, Rusi, Kinezi, ko ono sad spašava, vidim da nam Kinezi sad poklanjaju 150 nekakvih tabli za škole, i tako dalje, i tako dalje. Da li je to po tebi, da li smo mi sad, ne mogu reći dotakli dno, da li smo mi sad kolektivno ušli u neku sedaciju, u neku letargiju, neku, da nas ono boli uvo i da nas sve gledamo ravno i uopšte nas ne dotiče šta više predsjednik ili bilo ko priča sa malih ekrana? Pa, ništa, da li se ti sećaš, na primjer, ovo što sam i ti sad rekao, nama rekao u stvari, da je u svoje vreme isto se govorilo u Slobino vreme. U Slobino vreme kad je on bio onako na vrhuncu kao diktator isto, ali malo drugačiji ili dosta drugačiji, ali opet smo imali taj efekt da je narod pod anestezijom bolako ili sigurno i da nam je sve jedno šta će da se desi. A sada je to uvećano. Ja se slažem s tobom da ovdje narod više nema šta da uzbudi. Evo, mi govorimo o tome, već smo i zaboravili, ali mi smo se već tu temu više puta rekli pa da ne preterujemo, ali evo i ovaj nesrećni Zlatanović kome su produžili robiju za još mjesec dana. Pazi, koliko god on nama bio drag ili nedrag ili ne znam šta, zamisli čoveka koji je rekao nešto na nekom mitingu, koji je invalid, njemu produžavaju zatvor tamo. I sad, pošto mi znamo, pazi i ti i ja, da to nije ništa lično protiv njega, ne vjerujem da protiv njega nešto ima lično, čovjek bre, nekadašnji profesor, ja mislim da je bio istorije, koji je tu istoran iz škole i posle uzeo neki YouTube kanal da nešto sa njim radi, kako on sad je, on neka
opasno za državu pa treba da ide na robiju šta god pričao, nego je to, razumeš, napravljeno za nas, da mi vidimo kako može da prođe neko ko Kenja je bi ga, ali u suštini nema to, ne znam, možda sam našao loš primjer, ali ti znaš još boljih primjera koliko... Ne, loš primjer, to nije primjer ovaj... Ne, ali hoću da ti kažem, i tu nema neke pobune, ajde možda ima boljih primjera, ali mi imamo skoro svake nedelje neki događaj koji bi u Francuskoj izazvao kao ovaj 100.000 ljudi da izađe na ulicu. A kod nas imamo događaje koji su za to, pazi, ovaj, da se izađe na ulicu, ajde i one meni, ja tu nisam bio nešto upućen, i one tužiteljke, čoveče, krenuli tamo u neku akciju, dođe neko od ozgo i kaže ajde ne možete više tu time da se bavite, ili ne znam šta je sve bilo. Ali evo, ti i ja smo malo pričali o ovim Francuzima. I to je meni jedan fenomen, ajde sad ja malo okrenu temu, ali to je meni fenomen kad ti gledaš na primjer istoriju i kad gledaš drugi svjetski rat, kad je najmoćnija, jel tako, vojska, čak kažu ikada na kugli zemaljskoj do tog momenta, znači ona moćna, moćna i tehnički, a posebno disciplinski nemačka vojska kad je zgazila Francusku, ne znam za koliko, za dve nedelje, i kad su bila najveća u jednom momentu sila u tad u Evropi, oni praktično, pazi, saberi oduzmi, nikakav otpor nisu, ali se, oni sad kenjaju nešto o tom francuskom pokretu otpora, on uopšte nije postojao dok nisu ovi u Normandiju izašli. Kaki, oni su, nisu ubili ni jednog Nemca u toj Francuskoj. Znači, ti Francuzi su se totalno predali. Isto tako, ti nikakav otpor, to se sad ne priča, razumeš, ne znam zbog čega, nije bio ni u Mađarskoj koja se odmah pridružila, Rumuniji, Bugarskoj, čak ni Poljskoj, koja je ovaj, nešto u početku rata bila, i oni su se tamo legli na rod. I sada jedini koji su u toj Evropi tad našli se da se bore protiv te sile Nemačke, jedini koji su bili smo mi, i mora se priznati nešto malo partizana u Grčkoj. Znači ovi svi ostali... Dobro, bilo je partizana i u Rusiji, nije možda nije bio. Dobro, Rusiju ne računam. Računam, na primjer, pre napada na Rusiju. Govorim o situaciji pre napada na Rusiju, na primjer. Znači, Evropa je bila totalno ovaj, porobljena, i jedini smo mi, što bi rekli ovi kulturno, imali muda ili bili ludi, kako god hoćeš, da na tu silu udarimo. I onda iz toga mi možemo da zaključimo, onako da se kurčimo, da smo mi jedan hrabar narod koji ne trpi neprijatelja i koji se uskurčio kao i kod NATO pakta, razumeš, na najjaču silu na svetu da mu kontrira. Dok su ovi ostali, da mu uzmeš, na primjer, uz zemlja u kojoj sam ja 3 godine živeo u Češkoj, koja se nikad u svojoj istoriji nije pobunila. Najđu Nemci, izvolite, najđu Rusi, dobrodošli, jer bi ga najđu Austrijanci, uđu kakav ren, niko ništa ne ratuje. I onda, kažem ti, onda mi zaključimo, ti kao jedan ovaj srpski nacionalista snažni, da smo mi Srbi, može se reći, ajde da ne kažemo uvek najprvi, ali da smo jedan od najhrabrijih naroda u Evropi. E sad, kontra je, vi ga, sad gledamo ovi protesti u Francuskoj. Ovi bre u Francuskoj za 2 godine im povećaju tamo penziju, izađe cela Francuska, mlate se sa policajcima, 50 tamo povređenih, vatre, neće to da uradi. Pazi, tako nešto ovde, da se poveća penzija za 2 godine, to se ne bi primetilo, čoveč. Primetilo se ne bi, to bi jedan dan prošlo, možda bi se desio neko iz nekog danasa da napiše neki tag tekst, da bi zezao ovaj, predsjednika kao uvećena penzija, to se primetilo ne bi. I ovo Francuzima nije prvi put, ako uđemo tačno. I oni prsluci pre toga, i onda ranije, se sjećaš, oni bre, ne znam, pre jedno 7, 8, 10 godina, oni su teli isto nešto sindikati, uvate za ustave celu zemlju, za ustave. Stane saobraćaj, stanu vozovi, stanu avioni. I, ovaj, i onda, a mi, ko govna, ćutimo na sve. Na sve, pazi, šta god nam se proda, ovim penzionerima, čoveče, oduzmu penzije, jebote, što se nigdje na svetu nije dešavalo, oni ćute, jebo. Penzije im uzeli, jebote, koliko godina, nego sad Kenja je uzeli im prezime, pa ko je tad usto, bre? Da su tad ovim penzionerima nama, oni otmu penziju i oni svi ćute, tamo hoću za 2 jebene godine da im povećaju, ovaj, kada idu u penziju, oni ustanu svi. I sad imaš drugi sad zaključak, sad iz ovog,
zaključuješ da smo mi najveća govna ovdje u Europi, koji čuti Kenja, ne budi se ni za šta, plaši se vlasti, najveći broj poltrona imamo po glavi stanovnika i ludaka koji je evidentni ludak, podržavaju plještumu, savijajemo se do zemlje i kad slušaš ove hvalostane Vučiću, to je zajebalo Kim Il-sunga, kad vidiš ove starlete, pa on je kao, ako on ode propašćemo, pa najveći, ne znam šta je, vizionar, ovo ono. Kad to gledaš i kad to vidiš, onda zaključiš kontra. Od onog što sam ja zaključio, na primjer za drugi svjetski rat, da smo najhrabriji, sad zaključiš kontra. Kontra da smo mi najveći kukavice, da smo mi najveći plašljivci, da mi dozvoljavamo da nas jebavaju ko konje, a niko ništa se ne buni, onda zaključiš da smo tu najgori koji postoje. A i sada gdje je istina? Da li se nama ta hrabrost koju smo imali pre 50 godina ili kad smo, da ne pričamo o našim junacima koji izginuše tamo po južnoj Srbiji koji je portir je predao, gdje su zemlja natopljena srpskom krvlju, južna Srbija, i da se setimo, a zaboravljamo te junake, razumeš, i te ljude koji su u opancima od Soluna došli tamo dokle, do Subotice, to take smo ljude nekad imali. A šta imamo danas? Šta imamo danas? Danas imamo, da ih vidiš, onu jadnu akademiju SNS-a, poltron do poltrona, govno do govna, da ih gledaš, da se zastidiš što si Srbin, kakvih ima. I da kažeš, jel moguće ovdje se skupi 100 ljudi koji jedino što radi gleda da veliča nekog što je nešto priči. Pa jesi ti gledao, možda to je bilo, mi smo se zajebavali, gledali to u Južnoj, Severnoj Koreji, da imaju onaj dnevnik, da imaju onu najavljačicu opšte poznatu koji peva kad priča, razumeš, peva, onako imaju taj stil, i ona najavljuje kako je Kim Il-sung ili neki pre njega posjetio farmu ćurki i šta je bilo tamo i kako je veliki sin došao tu, kako su ljudi plakali, oni skaču sa čamaca i tako dalje. Mi to isto imamo ovdje. Mi to isto imamo ovdje i mi smo, ja mislim, dve zadnje zemlje na svetu sa Severnom Korejom, iako ne znam ono Kim Il-sunga najbolje, ne mogu da pričam, možda i propaganda za njega, ali mi smo zadnje dve zemlje u Evropi koje živi u vremenima nekog neverovatnog kulta ličnosti. Zamisli, ja se sjećam onaj list, ja mislim da se zovao Objektiv, ne znam kako je, slika njegova ogromna glava predsjednika i preko cele strane piše vizionarje. Vizionarje. I ti sad okreni da pročitaš kako je on vizionar. Eto, pa stani bre ljudi, bre, mi živimo u ludilu jednom totalnom ludilu. I što se mene tiče, ja sam to tebi rekao, ja lično smatram da diktatura i nije loš toliko sistem. I da je nekad u nekim državama i bolja čak i od ove jebene demokratije o kojoj se priča, koje nema veze nikakvom sa vladavinom naroda, nego se tako zove. I ti imaš, evo ti diktatura, ja sam bio u Španiji u vremena, evo ti onaj general Franco, koji ne možeš ti da nađeš nikog tamo u Španiji da ga mnogo pljuje. On jeste bio diktator, ali on nije nikog ubio, ono jeste pobio malo onih komunista posle rata, ali kasnije je napravio neku ozbiljniju tamo, nisi ti moglo, ti odeš tamo, ja sam bio u Španiji kao klinac za vreme Franka. I koja je razlika kod njih bila da ovdje kod nas sada izlazili su onaj start, ako se ti čitaš taj ili neke časopise, počinjale gole sise da se objavljuju na naslovnim stranama. To ne, u Španiji kod Franka to nije bilo. Kod Franka to ne može. I znači ne mora diktator da bude loš. Razgovaraj ti, ja sam bio u inostranstvu tamo i živeo u Melbourneu, koji ima izuzetno velike dve zajednice, grčku i italijansku. Ja se družio sa Italijanima na veliko, pazi, imaju repicerije, rade ljude, biznise, mafija, koliko hoćeš njih ima. Ja sam par njih znao odlično. I kad s njima pričaš, neće ni jedan ozbiljni Italijan, ni jedan ozbiljni Italijan nešto da kaže protiv Dučea. Niko, pazi, niko. I on
baš se sjećam kako je jedan tamo stari Italijan neko slučajno krenuo, ta se tema ne pominje, nego jedan uvatio tu koji se ne razume da Kenja, da je Mussolini, ne znam, bio loš i ovako, i ovaj mu kaže, daj, kaže, molim te, lepo mu ako smirano kaže, ako ne znaš nešto o tome i ako ne znaš nešto detaljnije, nemoj da pričaš, ako ne znaš. I onda je rekao, ja sam to zapamtio, tu rečenicu, Mussolini je voleo svoj narod. To je on rekao. Znači, po meni, velika je razlika između diktature i tiranije. To su dve različite stvari. Znači, mi ne živimo u diktaturi, što ne bi bilo ni loše, da ti kažem, imamo dobrog diktatora, mi smo taka zemlja, ja i dalje smatram da to nije loše, taka nam je tradicija, mi smo navikli na diktatore, navikli smo na taj istočni način da imamo nekog da nas tu drži i da nas klepa, ali ako ti dolazi, ako ti se metne da ti dođe ludak i tiranin, onda je stvar potpuno drugačija. Znači ja tvrdim da mi ne živimo u diktaturi koja nije loša, nego živimo u tirani. U tirani, ovo što mi živimo ti i ja ovih dana. I bit će toga još i duže. E sad, kad ti rekao duže, znaš što mene zanima? Ti se ne sjećaš, nisi bio ovdje, ali meni ovo sve liči na kraj Miloševićeve ere, koja, kada gledamo sad ovo Vučića, i nije bila tako loša, mora se priznati. Jer, nažalost, ono što smo više puta spominjali, nama je svaki vladar gori od onog prethodnog, tako da ispade da je Vučić i njegovo zlatno vreme i ekonomski tigar mnogo gora od onog Miloševića i onih vreme rata, sankcije i svega. Mislim da se rasputenije živelo nekako, moram da priznam ovo. Nije moglo da se desi u slobodno vreme da ti zbog duga od 5000 ostaneš bez stana, 5000 dinara ostaneš bez stana ili tako neke stvari, ali jeste bilo teško, jeste bilo muvanje, prosipalo se šupljeg u prazno, ali nekako mislim, ipak, eto ja sećam tih vremena, bilo je trenutak kad nisi mogao nešto kupiš, prosto nije bilo da se kupi, znaš, ali sad ti imaš da kupiš svašta, ali prosto ne možeš to da priuštiš sebi, većina ljudi zaista ne može i većina ljudi nekako radi po dva posla, neko i po tri i tako dalje, to je sve neka vrsta, kako da kažem, dovijenja. No, moje pitanje je, meni se nekako čini da je on sad došao do kraja i on nema dalje. Meni se čini da su ovo sve potezi očajnika koji prosto završio karijeru i nekako on dolazi sad do one magične cifre od 12 godina, to je otprilike u zadnjih par puta je tako bilo, Slobe vlada 12, Žuti 12, sad i ovaj dolazi do 12. Mislim da jednostavno neće preći tu magičnu cifru od 12. Šta ti misliš o tome? Znaš šta, ja sad da te iznenadim sa odgovorom, vidiš, kad sam ja bio u dijaspori, tu sam otkrio, ja stvarno, kao i ti, i kao, ne, izvini ti, ali kao ogromna većina, ne znam da li ti spadaš tu, našeg naroda, na primjer da mu kažeš ko je Milorad Drašković, ne bi znao, nisam znao ni ja. Međutim, onda je na stranstvu shvatim da je Milorad Drašković, u stvari, ajde da skratim, bio najpoznatiji intelektualac u srpskoj antikomunističkoj emigraciji. I napisao je nekoliko knjiga kojim putem mu se zove ta najpoznatija knjiga i on je najpoznatiji po onome što je on rekao, Srbija je večna dok su i deca verna, što su ovi potvrdu preneli, ili sve za srpstvo, a srpstvo ni za šta. I da ti sad ne pričam, on je bio pre rata narodni poslanik, a njegov otac je bio ministar koga su Hrvati ubili tamo negde u Delnicama u čuvenom atentatu. E sad, znači, taj intelektualac, eto, skratio sam njegovu biografiju, ali on je meni bio čak, meni su dali tu knjigu da pročitam, ovi tamo, znaš kako bi ti rekao, četnici emigranti, i on je bio, inače da, on je bio vođa najozbiljnije emigrantske organizacije, ubedljivo najozbiljnije, najintelektualnije, ne ovi pijanci četnici, nego jedna intelektualna grupa koja se zvala Srpski kulturni klub. I sada, ja kad sam uzeo tu njegovu knjigu da pročitam kojim putem, mene najviše iznadilo, jer ovi emigranti uglavnom su pisali knjige kako da oborimo Broz. Znaš, koji je način da se Broz obori, treba ovo, treba ono, kao što mi sada ovdje kenjamo, kako sada Vučić da se obori. Međutim, ovaj Milorad Drašković je u toj knjizi, na moje iznenađenje, čak to nisam ni razumeo, u stvari govorio o drugoj stvari. Šta da radimo kad Broz padne? Ne da kako će da padne, nego kad padne, kad ode, kad padne komunizam,
šta da radimo. I on je tvrdio da je tu najvažnija stvar taj komunizam u jednom momentu kad padne, a pašće od nečega, od stranog, domaćeg ili ne znam kog faktora, šta u tom momentu raditi. I meni je to izgledalo, kako bi ti rekao, bez veze, šta on sad priča, šta ćemo mi da radimo dok komunizam još traje, što on to bez veze priča. Međutim, posle sad kad vidimo šta se nama sve desilo od pada komunizma, u stvari je najključnije to ne da on padne, nego pašće, kao što je sve palo, razumeš što ti kažeš, i Rimsko carstvo, pa će da padne i SNS, ali ovo je ogromno pitanje šta će ovdje da se desi onog dana kad ovaj padne. Šta će da se desi? Jer pazi, tu on ima te strukture koje su duboko ispunjene njegovim ljudima. E, da li će to da se desi? To sam baš slušao nekog novinara koji kaže za ovog iz Informera Vučićevića, on ovako tvrdi da će taj da bude prvi koji će da napadne Vučića kad ovaj bude zglajst. Prvi će da bude koji će da ga oplete. I da li ćemo onda mi za koju godinu da doživimo da ćemo mi, a to je 100%, pa to ja garantujem, da mi, ti i ja i dosta ljudi, nismo jedini, hvala Bogu, koji smo ovako dizali glas u ovoj tami, u ovom ugašenom svetlu i koji smo tu bili među retkim koji su smeli nešto da kažu u ovim teškim vremenima kad je mogla i glava da se izgubi, mi ćemo naravno da budemo za 3 dana zaboravljeni, neće niko da se seti, a tada će da opet Vučićević dođe ili ovaj sa Pinka, ili će ovi govnari koji su išli i sad idu od Pinka do Hepija u minibusu i su oni pričaju jedne te iste ne znam kako se zove, Krle i ostali, oni će da se okrenu i oni će sada pljuju ovo koga su hvalili i oni će opet da uzmu neka mesta koje su imali. To nama istorija naša pokazuje. I po meni, znaš što ti kažeš, to da ovaj Vučić, on se toliko i ne pojavljuje kod Jovane svako jutro i ima stalno te vanredne nastupe, da nije u prci. Da nije u prci i da njemu, njegovi, oni na svaki dan koji mu dolaze na sto, oni njegovi izraštaji ne pokazuju da njemu popularnost pada. I njemu pada i onda bi to zadržao. Onda ne skida se sa televizije i pokušava da nas ubedi, razumeš, da je crno-belo i da on neće da preda Kosovo, nego će on kao da zadrži Kosovo i da zajebe celu Evropu, priča nama bajke, neke priče za budale. Ali kažem ti, po meni nije pitanje da će on da padne, on će da padne i to će da ljosne onako žestoko, ali šta će da bude sad sa onim svim, jednom je bila neka priča o tome kad je Putin došao da je neverovatna korupcija i sad ima u Rusiji, isto kao i kod nas. I onda je ta korupcija, to neko kaže, toliko u Rusiji, kad govorimo o Rusiji, rasprostranjena od najnižih slojeva administracije, po onih srednjih, po onih viših. I onda je, kad imaš ti sad zadatak da tu korupciju, kako bi rekao, istrebiš, onda je neko lepo rekao, to ti je kao kad čupaš ogromno drvo sa korenom, to kad izvučaš ima da razvališ sve oko. I sada gledaj i kod tog Vučićevog sistema, ako njega čupaš kao drvo, znaš da dokle koreno idu i ko će sve da se tu izvadi. I Đilas, i Obradović, i ovi njegovi, i svi policajci, i sve sudije, i svi tužioci, i svi biznismeni koji postoje. Svi koji su sve gradili. Niko u ovom Beogradu, pogledaj koliko se evo kod mene na Vračaru pravi kuća na 3, 4, 5 spratova, koliko se pravi apartmana, koliko se otvara nekih stvari. Niko od tih koji su napravili ili kuću ili restoran, niko nije mogao da napravi to, a da nije platio reket. A platio reket ovom SNS-u. Znači oni su svi povezani. I sad šta će da se desi kad ovaj padne? Da li će domino efekt da svi popadaju? Neće. Neće. Oni su puni love, puni ko brodovi i onda će oni samo Vučića da nam zamene sa drugim ludakom i da nastave da teraju po istom.
Ja to tako gledam, ja sam tu pesimista totalno. Da nema, nama smena Vučića jednom kad bude, da će da bude bura od jedno, dve, tri nedelje i onda će da nađu nekog drugog i da ga stave i ova sva struktura koja je bila samo da promeni gaz. Dobro to, taj si mi sad spomenuo si razne likove, da si čuo nekad za mesto koje se zove K-District? Ne, nikad. E, K-District je, kako bi ti to rekao, jedno moderno naselje u duhu ovog post-socrealizma, znači, nimalo maštovito, prilično ružno kao i sve ovo što se gradi sad u posljednje vreme, koje se zida na teritoriji Kalemegdana, zbog koga će naravno da ruše Kalemegdan i zbog nekih novih K-Districta nebitno, i tu ti je kvadrat negde oko 3000 evra bio, sad ne znam koliko je, kažu da cene padaju, to je sad i nebitno za opreču. Ali šta je zanimljivo, u tom K-Districtu, koje bi trebalo da bude po nekoj definiciji, jel tako, mesto za nekakvu elitu, jel? Osvanula je slika gde ljudi, znači, kupili su stan tamo, elitni deo grada, Dorćol, blizina reke Kalemegdana, znači istorija 7000 godina unazad, na žici suše gaće i majice. Kaži mi tvoj komentar vezan za to, znači, kako je to elita koja je jednostavno u stanu od 200.000 evra razapinje žicu da bi sušila gaće, majice, i da li je to slika, znači, moj današnje Srbije, gde Prezilukovići postaju nekakva elita, jednostavno ne možeš istirati onog steljobera, možeš steljobera istirati iz sela, ali ne možeš jednostavno taj najgori poriv istirati iz čoveka. Ajde ti me posjeti, jer meni ne radi mozak, ono misao, ja mislim, Ive Andrića, dolaze vremena kada se, ja znam da je ono treće... Pametan začuti, pametan začuti, budala... To govori, a fukara se obogati, ja mislim da je tako nešto, znaš. I onda, kad uzmeš ovo zadnje, fukara se obogati, to je tako. Ja ne bi sada da pričam, ali ovdje su ti, ne kažem da je neko fukara ili nije, ali ovdje imaš ti masu tih priča. Evo, to je čak bilo i novinama, a ja sam i zaboravio, ali evo, pre neki dan sam sreo prijatelja koji je iz Kragujevca. I onda mi on priča o tome da je on živeo preko puta baraka, onih radničkih baraka, najgori, kako bi ti rekao, u kome je rođen i živeo Toma Nikolić, koji je sad napravio kuću, a sad živi u vili, raskošnoj vili na Dedinju. Znači, to je čovjek koji je kao mlad, razumeš, tu bio i tako dalje. Pa taj isti čovjek, kada iz Kragujevca, da ga eksploatišem, on mi priča za Šolaka, koji je sad milioner, jedan od bogatijih Srba, kupio Southampton ili ne znam šta, sa kojim je on zajedno jeo u studentskoj menzi na Voždovcu. Razumeš, i to grašak i onaj krompir pire. Znaš, i ti sad imaš u ovoj zemlji ti ljudi koji su, kažem ti, potekli iz tih dna i postali bogati. Jer sad ja sam sreo te i ne možem da preterujemo. Ti imaš ljudi, evo nekog, nije važno, prijatelja koji je došao iz nekog sela, ne daj Bože, tamo gde konji su mogli samo da dolaze, došao je ovde, završio neke studije, onda postao neki tu, ne znam šta, i obogatio se i sad ima milione, ali ostao normalan čovjek. Ostaje normalan čovjek i jedan kultivisan, znači nisu oni baš tako svi isti, i lepo se ponaša i finije, ima divnu porodicu i tako dalje. Ali imaš i ovih, razumeš, koji ima još uvek praziluk i supeta viri. I onda, naročito, meni je, ja sam ti to pričao, pa si na tim tu i čini mi se nešto zezo, meni je tu taj najzanimljivija stvar da je Radišo, meni je to lep primjer, Radišo Urošević, znači ako ne znaš ko je pevač narodnih pesama iz Šumadije, koji je u svom selu, razumeš, otkupio od čoveka plac gde prolazi seoski put. I onda je tu sazidao kuću na sred puta koji je sad bio njegov, sazidao je kuću da seljaci ne bi mogli da prolazi.
I to ti je tipična stvar, naročito ovaj istočnoj Srbiji, znaš ono kad neko napravi kuću na dva sprata, a ovaj što radi u Austriji što čisti klozete, on sada noću pa zarađuje pare, on napravi kuću na tri sprata, iako mu ne trebaju dva gornja, čak ni donji, i niko ne živi. I onda ti imaš taj, tu stvar, kaže, kako onaj kaže, koji je kao mlad bio gladan, celog života se ne najede. I ovi koji su došli, deo njih, ne kažem svi, deo njih koji su došli iz tih baraka ili klozeta kad naprave pare, onda ti je, kao što reče jedan moj prijatelj, sad ću da probam da budem nevulgaran, koji mi kaže, ja ako sam imao seksualni odnos sa nekom ženskom, a ne ispričam svima ko da nisam ni imao. Znači, imaš takih ljudi koji tako razmišljaju. I ako on ima para, iako on možda ide u koje hoćeš restorane i koliko god hoćeš na letovanje i da kupi najveća auta i da kupi najveće stanove i da živi na najvećem nivou, jel tako, svetskom, to njemu nije dovoljno, pazi, nije dovoljno ako i ovi ostali ne vide da on te pare ima i da je on pun pare. I zato on uzima tompus onaj ogromni da puši, a guši se od njega i pije viski, a više voli brlju, zato da bi se pred ovima svima dokazao. Ali, što kažeš ti sada, to ti je kao u cara Trojana kozi uši, da taj njegov primitivizam mora da izbije onog momenta, razumeš, kada on uvati i baci pikavac sa svog prozora iz svog apartmana i koji leti ovako kod mene na Vračaru, vidiš kako pikavac iz najluksuznijeg apartmana sa drugog sprata, da ne možeš da uđeš, dole piše, preko puta piše neki kao Royal Apartments. I samo vidiš kako pikavac izleće iz stana u polu luku i pada na trotoar. I tako i ovaj tamo suši gaće, jel tako, ili nešto treće i četvrto, znači oni su lovu napravili, ali im je primitivizam ostao. To je naša ta generacija bogataša. Kako je rekao, ja sad ne znam ko, da li je to rekao Churchill ili nekao, da je za frak potrebna, frak nosi treća generacija. Tako kažu u Englesku, treća generacija nosi frak, a ovdje frak nosi prva. I to je sada bitna razlika. Ali znaš šta, ne znam da li si ti primetio, tu je sad po meni jako zanimljiva ovako sociološki, ne ovi bumbari koji su se sada napatirali, nego njihova deca. Prvo su zanimljiva njihova deca. Među njihovom decom, oni su sad puni para, roditelji im daju, idu po ovim splavovima, najskupnim klubovima, zakupljuju se pare, voze ove najbesnije auta i tako dalje, divljaju i oni, znači, imaju te elemente samo dokazivanja divljačko. Samo dokazivanja divljačko. Ja, izvini da ti sada na kraju, ako sam pričao, znaš, stari čovjek prilupaju pa pričaju ovo, samo da ti ispričam ovu priču. Znači, ja sam živeo u Melbourneu, ja bio radnik u fabrici, a gospođa moja studirala i imali dete. Znači, jedna beda u australijskom smislu, beda dno dna. Imali smo neku iznamljenu stan koji je bio polusrušen i ajde pazi, ja radim preko vremene sate, crkavam, radim noću da izranim to dete i tu suprugu. Znači, teško živimo kao jedna ovako, da ajde da kažemo, ekonomski sad naj. I mi živimo u nekoj, što je najzanimljivije, mi smo iznajmili stan u nekom najskupljem delu grada, ali najgori stan. Pa to je bio sistem. Koga jede, živiš u najboljem delu grada, pa kao zadnji bednik, ali to si je. Da bi ti dete išlo u bolju školu. I u tom delu grada mi smo imali McDonald's. Znači, McDonald's koji ima ono, lepo je vreme, pa je napolju kao McDonald's i ima onaj, kako se kaže, playground za decu. Kao, znaš, one klaskalice i to napravili u McDonald's. I sada ja dođem sa svojom suprugom i sa mojim klincem koji ima, na primjer, imam čak to na video snimljeno, tako smo snimali video, ima na primjer godinu i po, tek naučio da hoda, znači simpatično dete. I pored nas, pazi, u bašti sedi bračni par isto ko mi godina i ima čerkicu istog godište. I sada obo dvoje se igraju zajedno, a mi ih gledamo. I nama je mnogo simpatično, znaš šta, ono jedno dete, jednu godinu jedva hodaju,
sudaraju se, malo se raspravljaju, krajnje simpatično. I mi se smemo i sada mi sa ovim ljudima koji su sa susjedima stalom komentarišemo, eto igraju se i sad se vrate deca, uzmemo mi decu, još mi malo popričamo s tim ljudima i ovaj, mi ostajemo, oni izlaze. I pazi, oni izlaze iz tog McDonald'sa i sad je tu parking je odmah pored nas, ima neki kao staklena ona ograda i oni su parkirali auto. I oni ulaze u Rolls Royce-a, Nenade moj, verovo ti ili meni, ulaze u Rolls Royce-a onog najvećeg. To je, taj Rolls Royce je i tamo retkost, i tamo je retkost Rolls Royce, tu vidiš ga jednom u 5 dana. I oni, baš ja sam zapamtio, izlaze, a ne čuje se kad je upalio. Pazi, ona ide ko brod. Jedno. I čovjek u Rolls Royce-u mahne nam čovjek, pazi, i ode. I onda ti pomisliš, jebote, vidi šta je moguće u ovoj zemlji, da najgori golja, jebote, koji radi u fabrici noću, jebi ga, ovaj, dođe negde i da dođe pored njega ovaj sa Rolls Royce-om, čak da se ispričaš i deka da se poigraju i da ode. Znaš kad će to ovdje da se desi? Nikad. Zato što ovi imaju lovu, koji imaju lovu, oni su neka elita, oni su bolesnici koji se odvajaju od nas stoke, razumeš? I naprave zid i mi smo kao Indiji, ono kasta jedna, kasta druga, mešanja nema. Nema mešanja s ovima, uopšte, nikad. Ja sam bre u Kamberi došao, kad sam došao prvi put u Kamberu, ja odem tamo i povedem neki tip u neki italijanski klub. Da odemo popijemo nešto. Italijanski klub, onako normalan film, kulturan klub, muzika neka svira i tako dalje. I mi dođemo za šankom i tamo ovako preko, dobro, Kambera je mali grad, ili ga kao Niš, na primjer, i tamo dolaze ministri, pazi. Ministra vidiš tamo, ili ga koga gledaš na televiziji, sedi u separeu, pije pivo je. I oni tu sede zajedno s tobom negdje. To ovdje u ovoj zemlji, ajde ti ćeš da vidiš nekad možda nekog od ministara na ulici. Nećeš nikad. Zašto? Zato što su oni ovaj, drugi slep nego što smo mi. Oni i ovi njihovi bumbari. To smo mi doživjeli. Tako ja gledam, možda si, u stvari izvini, možda ti vidiš te ministre nego i ja i ne vidim.